mekano, to je neko duša. I da i da se riješilo i Vladine, i ona kaže, ja on ne može, ovo rekao, Marke, ajde uzim ti sučija, ja ću umješati, na mene učila zna. I ja, ona, sučija. Ja ne znam, čini mi se da je lakše sa perodržavljem. Pa peše skuta kad je zateknem da svaka vuku sima. Ja ne mogu da ga prenesem da mi ovo... Ne prođe doma ne može. Ja ne mogu sad da razlačim, ali mi ide. To mi je, ide kod postola, ne mogu pa kukne to. Ne. To li si samo izlašila? Ja da sam mi godila po spomenjim za osmi. Ja ne znam da razlačim, a ja po dve pa ne. I po dve mota. I one su posle razliste. Se posle motaš. Ona nije samo po jednom koronu. To se ovo jedan i 15 treba se potiš. Za uspunjima.